Multimedijalni karavan 2012. 4 zemlje u 12 dana. 3, 2, 1, može. Mo, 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 ljudi koji žive na ivici, periferiji. Da bismo istražili pojavu marginalizovanih grupa, krenuli smo na putovanje koje nas je vodilo kroz 4 bivše jugoslovenske republike. Tokom marta 2012. godine 8 mladih ljudi krenulo je na dvonedeljno istraživanje uz pomoć multimedije. Put nas je vodio od Šapca u Srbiji, preko Vukovara u Hrvatskoj, pa kroz Banja Luku u Bosni i Hercegovini, sve do Kopra u Sloveniji. Šabac, Srbija. Vukovar, Hrvatska. Banja Luka, Bosna i Hercegovina. Zar nije bolje da se ne koljemo, ne rušimo kuće i spomenike? Zar nije lijepo kada putujemo? srce lakše kuca kad ga mržnjom ne trujemo. Koper, Slovenija.
Da bismo utvrdili situaciju na terenu i realnu svakodnevicu u ovim sredinama, pronašli smo ljude koji su povezani sa materijom marginalnih grupa. Neki direktno dolaze šetajući se po ivici društva, a neki rade na tome da društvo može da čuje glas sa margine. Da li postoji sličnost sa ovim problemima i odnosu društva prema ovim marginalnim grupama? Tim parabum pom tim pom tam pom. A kad će su u akciji, tam parabum pom tim pom pom. Predvsem se poskušam pogovarjati z vsemi ljudmi, ne glede na to, kako izgledajo, ne glede na to, ali jih družba izolira ali ne. Mislim, da bi se tega morali posluževati tudi ostali moji vrstniki. Prav tako jim pomagam, da se lahko udeležijo določenih obšolskih dejavnosti. V bistvu vse, kar jaz lahko naredim, je to, da jih ne izključujem iz svoje družbe. Pa generalno status uopšte društva i populacije ovdje nije sjajana, da ne govorimo o marginalizovanim grupama koji su samim tim obilježene tim nazivom, tako da vjerovatno njihove šanse su čak i manje u odnosu na druge. In sicer verjamemo, da obstajajo skupine, ki si zaslužijo posebno pozornost, istočasno pa menimo, da ne smemo pozabiti na vse tiste mlade, ki se soočajo z običajnimi problemi. Na nek način mladina kot taka je postala marginalizirana družbena skupina in zasluži v celoti svojo pozornost. Samim tim da mi živimo u zemlji kojoj svako ko iole malo drugačije razmišlja, ko potpada pod neku kulturološku petu kolonu, da je tako nazovem, ima potrebu za inkluzijom i treba da bude uvučen u neke aktivnosti koje se tiču nekog boljeg sutra. U mom predivnome kraju nema onih što se kaju, ti se pozivaju na Boga, ko da osobno ga znaju i samo uzimaju sve što isisat se može, teško im je jako, pa pomozi im Bože. Pa mislim većinom da su na nekoj margini, naravno, sirotinja, socijalno ugroženi, ali mislim i dalje u Vukovar svi koji drugčije razmišljaju nego što razmišljaju, ne znam, kako da objasnim, neka starija ekipa ili ne znam, jedna ili druga strana, već kako je grad podijeljen. U principu mislim da su oni na margini, da nemaju neki feedback, kako se zove, od društva u gradu. U našoj državi vlada jedna jako nezahvalna situacija, financijska je kriza, ljudi su na rubu egzistencije, nema posla, velika je nezaposlenost. U svu tu grupu spadaju i mladi ljudi, i muzičari. Moje mišljenje je da je u takvom vremenu jako teško biti umjetnik, biti muzičar. Ljudi u Sloveniji su većinoma zatvoreni, nema nekog dužeg druženja, nekog dužeg prijateljstva. Mislim da su svi ti problemi podjednako važni. Možda je najveći problem to što u stvari mladi su pasivni. Koliko god znaš, mladi, mi smo pokretači, mi ovo, mi ono, to jeste tačno. Nikad nije desio se neki revolucionar koji je imao 60-70 godina. Ali ne znam, od nekih najbanalnijih stvari kad krenemo kod nas ovdje u Banja Luci, prošle godine čini se bio neki protest zbog lošeg standarda građana. Znači, radni dan je bio, nezaposlenost je ogromna, ne znam nija, međutim tu se pojavilo svega 100 mladih ljudi, 100-200, ne znam, smiješna cifra. A ovi ostali uopšte nisu došli da se pojave, samo tu, samim tim njihovim neangažovanjem, pasivnošću, ne može se ništa uraditi. Mislim da treba više da se aktiviraju, da budu konkretniji. Najveći problem generalno ovdje u Šapcu je nezainteresovanost za učestvovanje u bilo čemu, upravo zbog te zatvorenosti. Zbog toga da se ne otkrije, da se ne sazna za nekog da je LGBT. Mislim, po meni su svi koji nemaju nacionalnost u smislu kao jedne velike teme u svom životu su marginalizirani prvenstveno, koji znači ne pridodaju nacionalnosti jednu veliku dimenziju u svom životu. Njima je dosta teško u ovom gradu i onda mi jednostavno s njima pokušamo raditi na takav način da prikažemo da to nije nešto što bi trebalo biti toliko strašno.
Ljudi su zainteresovani, radoznali su u vezi sa mojim poreklom, pa odakle ja tu, da li sam ja možda iz Bosne. Ja kažem, ja sam Srpkinja islamske veroispovesti, mada je ta kombinacija čudna na ovim prostorima nekima. Međutim, ako se podsjetite gradiva istorije iz osnovne škole, sasvim vam bude jasno. Prazan list, beo. Kako boli ta belina? Nisu tu čista posla. U sveopštem savršenstvu nema te. Nisi ceo tu, u mojim mislima. Jesmo li mi ničiji i svačiji, izgubljeni, nađeni, od drugih drugačiji? Osjećam da postoji i baš tu se krije. Pitam se, odakle mi smelost da tuda hodam, gde još niko hodao nije. Živimo u nekoj takvoj sredini gde pogotovo drugačiji ljudi vrlo teško prolaze. Ljudi poput mene, teško mi je bilo šta i pronaći posao. Ljudi jako površno razmišljaju u našoj sredini i to je veliki problem. Jednostavno, baš zato što su odlučili da budu drugačiji, su naišli na lep nivo sankcije, bilo od starijih članova naše zajednice, a boga mi i od mlađih. Pozdravljeni! Šorda. Recimo, dakle ste? Nismo. Bosanci. Bosanci. Iz Bosne, mislim. A kad si došla ovdje iz Bosne? Prije 5 godina. 3 godine. I recimo, kad si došla ovdje, si se uklopila odmah ili... Ne. Šta ti je bio problem? Pa, naći druge prijateljice. Jer... zato što su pravile razlike među nama. Ba, blaješ je kar dobro tukaj živeti. Jesi imao bilo kakav problem kad si došla ovdje zato što... Ma ne, sam že tukaj poznao že prijatelje, ki moja imala tukaj veze i tako. Pa se hitro znajdu. Kakve razlike su pravi? Pa ne znam, na primjer zato što sam ja Bosanka. I one Slovenke i nisam znala jezika. Moram reči, da v zadnjih 5 letih se je povečalo število tujcev, ki prihajajo v Slovenijo iz bivših jugoslovanskih republik. To je ena taka skupina kar velika, ki njihov prihod v Slovenijo pomeni tudi recimo za delavce in za nas na šoli določene težave. Mi moramo nekaj organizirati in pomoč najprej zaradi jezika, nepoznavanja jezika. Potem pa tudi druge težave, ki jih imajo, ker so to družine, ki v bistvu živijo v podnajemništvu večino, očetje so ponavadi tukaj že več let, tudi 10-15 delajo v gradbeništvu, nekateri so že zaposleni. To so finančne težave, namestitvene, ki jih mi ne urejamo, v bistvu sodelujemo s Centrom za socijalno delo. U Vukovaru marginalizovane grupe su rokeri ili metalci koji imaju često problema tako da ih ljudi na ulici gledaju čudno, imaju jake predrasude prema njima i misle da su oni loše osobe samo zato što izgledaju drugačije nego svi ostali. Isto tako smatram da su to i skejteri i ljudi koji se bave grafitima na taj način što im se uskraćuje mjesto gdje oni mogu da provode svoje vreme i gdje oni mogu da to što radi da pokazuju. Postoji sukob između Srba i Hrvata. Incidenata je sve manje i manje, naravno da nekad alkohol uradi svoje i normalno da uvijek ima problematičnih mladih ljudi kojima je u stvari to samo izgovor za nešto drugo. Pa ovako, ja bih prvo voljela da se zadržimo na tome šta su mladi i neafirmisani umetnici, pošto kod nas se taj pojam proteže do neke 35. godine umetnika, 40. i oni se smatraju mladim, a afirmacija opet ne zavisi toliko od godina. I sa druge strane, umetnici se nipošto ne razlikuju od drugih neafirmisanih grupa u našoj zemlji, od radnika, od studenta, od svih onih koji u principu ne pripadaju estradi ili sportu ili tom svetu kojih je puna televizija i za koje svi znaju.
Takođe i naši naučnici su neafirmisani, zato što mi svi kada pričamo o nauci kažemo Nikola Tesla, a niko se ne bavi onima koji danas rade i stvaraju. Sad, da li uopšte u zemlji Srbiji postoje sistemski načini i koji je to put i koji je to korak, to ne bih znala baš tačno da vam kažem, ali znam iz nekog životnog iskustva i radnog da smo mi prihvatili sve obrazce, čini mi se, one finalne od Evropske unije. Mi smo znali, donesen je zakon naravno o inkluziji i o integraciji ljudi sa različitošću, ali mi smo, mislim, krenuli s kraja umjesto da krenemo s početka. Mladi niso, marsikaj vejo, mnogo od njih je odvisnih od alkohola, od droge, od lakote, od pomankanja denarja predvsem, toplote. In to nam je postal zelo močan projekt, zdaj že približno 2 leti. Prihaja jih pa zanimivo zelo različno. Lepši dan, ko je, manj jih pride. V najhujših dnevih jih je normalno največ. Možete referirati neke pesme, bilo šta? Da pevam s ovom ako te sramote. A mogu uz karaoke, jer malo mi neugodno ovako. Nisam te razumela. Uz karaoke da pjevam. Uz karaoke, da. Ja, okej. Da, hajde da pustimo karaoke. Sad ću ti preknuti. Pojačaj još malo, pojačaj. Se mama in oče odločili, pač ne vplivali na mojega očeta in non-stop na tepu, tudi mama je tepu, ko so bili poročeni. Potem so se odločili z bratom, da bi šli po socialni na ta center. Torej, v krizni center prihajajo otroci in mladostniki, ki se srečujejo s problemi doma, v družini. Težko govoriti o skupinah, lahko pogovorimo o vzrokih, se pravi otroci, kjer je doma prisotno nasilje, alkohol, droge in je potrebno te otroke oziroma mladostnike umakniti iz domačega okolja ter jim na to nuditi, bomo rekli, za varno zatočišče. Odločil sem se, da zaključim šolanje. Leta nazaj sem pauziral, sem se posvetil delu. Recimo, bili so tašni kriminalci, da mi niso dali mira nikoli, oduzemali so mi denar, tepli me, moral sem bežati iz šole, kasneje sem zbolel radi živcev, ker sem imel prepovedane droge, kokain, marihuano in vse ostalo. Zato, ker sem padel drugi letnik matematike in sem se upisal v PUM, da bi naredil drugi letnik in tretji letnik. Jednom kada odem odavde, ja neću otići sam. Otići ću sa smeškom, kao da nešto znam. Pa dobro, možemo odmah na temu. Ja sam bivši ovisnik o heroinu. Danas se ponosim tim što živim normalan život, što sam prošao kroz to sve. Što sam pobjedio to zlo na kraju krajeva. I samim tim možete me predstaviti kao primjer svim mladima koji se nalaze u tom problemu kroz koji sam ja prošao. Okupili smo se uz tebe jer nas je strah. Tito, tato, da te izgubimo. Tito, tato, ispisali smo tvojim imenom lica gradova. Tito, tato, a tvoje stavili u izloge. Tito, tato, gledaš nas kako prolazimo. Tito, tato, pristojno odjeveni prolaze i oblaci. Tito, tato. Konvencionalni mediji zasigurno kreiraju, imaju veliki uticaj na javno mnijenje. U poziciji koja im daje veliku moć postavlja se pitanje u kojoj meri oni pored finansijskog gledišta imaju i filantropski uticaj u društvu.
Pa pre svega mediji, čak i klasični mediji, da ne govorimo samo o multimedijima, mogu da pomognu umetnicima, jer njihovo prisustvo u medijima i medije koje sami stvaraju prosto obezbeđuju tu vidljivost i ta vidljivost onda dovodi do nekih uspeha nekih njihovih inicijativa. Mediji treba da imaju i imaju veoma veliki značaj u uključivanju marginalizovanih grupa u normalne društvene tokove, pre svega zato što treba da edukuju stanovništvo. U kom smislu? Pa prvo treba da postave činjenično stanje da takvih marginalizovanih grupa, bez obzira koje to grupe bile, postoje u nekakvoj sredini, onda treba da predstave šta su problemi marginalizovanih grupa, šta ih je dovelo u taj marginalizovani milje. Mislim, da je to zelo močno sredstvo, način, kako se lahko približaš in tudi spraviš določene kategorije te populacije da jih spraviš v eno sožitje, boljše sožitje z lokalno in drugo skupnostjo, ker je več možnosti, da se prepoznajo, najdejo in tudi da ozavestijo mogoče svojo situacijo oziroma pomagajo tudi okolju, da jih razume. Najviše tu do tih medijskih kuća i do države koja treba promoviše da budu otvoreni za takve teme, za inkluziju, za socijalne teme, da se profit i ta čista onako, kako bih rekao, komercijalna priroda svega što postoji sad malo stavi u drugi plan. Naše televizijske kuće i ostalo jako malo podržavaju, znači, umjetnost tipa, ajmo reći, neke alternativne muzike ili nekog alternativnog bavljenja nekom vrstom umjetnosti, jer ovdje su samo zastupljene komercijalne vrste aktivnosti. U svakom slučaju, umetnost i umetnost u medijima je nešto što možemo karakterisati kao hranom, tako da je to jedan od osnovnih načina kako otvoriti ljude, pristupiti im, dati im mogućnost da sagledaju priču sa nekoliko aspekata i svakog ugla ne bi li mogli da vide celu i cijelom da je shvate. Jer mislim da su ljudi danas dosta zatrpani nekim lošim pričama i stalno se samo kad god izađe u nekim glavnim nacionalnim medijima izlaze loše stvari, loše priče, teške, i onda jednostavno sve te neke dobre se gube. Trebaju nezavisni mediji da se razvijaju, a to jako teško ide u Hrvatskoj, općenito na ovom području. Nezavisni mediji prvenstveno propadaju, jer naravno nemaju sredstava i sve preuzimaju velike korporacije. Naravno, globalizacija uzela maha u svim drugim sferama života, pa kako ne bi u medijima. Da li ste nekad pogledali na televiziji, konkretno na televiziji, da li ste nekad pogledali emisiju gde postoji integracija ljudi sa određenim različitostima i u normalnu sredinu, da postoje emisije gde mogu da se otvoreno tribine da se priča o tome? Da li neko javno pričao na takav način? Sada postoje, najviše su uključene nevladine organizacije kod nas u Srbiji i možda tako, ali ja mislim da je sve drugo zakazalo, da je to više teorija, da je u praksi mnogo teže bilo šta uraditi. Ja ne znam koji bi to model mogao biti, ali znam da mediji nisu mnogo učinili za to. Novinari, to se dosta napušte, neke sitnice, to je jednostavno neke stvari koje se događaju svakodnevno, ne prikažu kako bi trebali prikazati, nego prikažu kao da je to neki ogromni problem. Normalno, ono što se prikažu u medijima, to ljudi vjeruju. Svi ti političari i sve te njuške, oni normalno preko lokalnih medija vrše pritisak i šire svoju propagandu, onako kako njima paše. Jer jednostavno, svi mediji u gradu, ne znam da li ima neko ko je neovisan, možda neki internetski portali postoje neovisni, ali svi su znači priklonjeni ili nekoj stranci, ili ne znam, ih financira grad, ili ih financiraju znači neke privatne osobe koje su opet povezane sa strankama i sa politikom. Pa po mom mišljenju
mogle bi da informišu mnogo više. Tačno je da ima pogotovo lokalnih banjalučkih medijskih kuća, ali smatram da to njihovo informisanje se svede samo na neke tek tako informacije koje nekako jednostavno promaknu i da to niko ni ne primeti. Mi imamo konstantnu saradnju sa medijima, ne znam, od preskonferencija, od toga da nas mediji zovu, ali evo jedno iskustvo. A pojavi se recimo neka nova droga, neki tamo zmaj ili krokodil ili ne znam nija i onda oni nas zovu, pa jedno 10-15 novinara u tom danu nas zovne. Traže neku informaciju koliko se javilo njih koji probalo, ne znam, tog zmaja ili šta god, ili hoće izjavu, ne znam, bivšeg, kako se zove, bivšeg zavisnika koji je prošao program, ali u smislu te senzacije. Svi gledaju nekako narkoman, Bože sačuvaj, znaš. Odbacuju te ljude. Ne shvata niko to, u većini slučajeva društvo ne shvata to ko bolest neku. Može li se napraviti efekat ogledala u pogledu medija? Multimediji čiji su instrumenti sve prisutni i koji daju mogućnost da ih koristimo kao megafon za glas svih oni koji se nalaze na margini društva. Postavlja se pitanje u kojoj se meri oni kao takvi mogu koristiti kao oruđe u radu sa marginalnim i marginalizovanim grupama. Eden izmed znanih režiserjev rekao da je film edina umetnost, ki se ne moreš lotiti sam oziroma potrebuješ nekoga in to se jasno vidi, ker spodbuja delo v skupinah in sicer mladi v našem primeru se morajo med sabo pogovarjati o tem, o čem bojo snemali, kako bojo snemali in vedno pridejo na plan stvari, razmisleke, ideje, ki jih imajo, ki se morajo konfrontirati v želji, da dosežejo nek skupni rezultat. Ta skupni rezultat je istočasno statement in je ena izjava, ki ga mladi dajo navzven in je izjemno pomembna, ker izražajo jasno, kaj mislijo in zatem morajo stati enkrat, ko je tak proizvod proizveden. 1, 2, 3 i... Pazi, sad vidi, znaš kako je vrijeme, ovo danas niko ništa ne radi, sad ja se zabrinjem za budućnost svog djeteta jebote. Mislim, kad ga budem imao, šta će da radi u životu, šta ako uopšte ne bude imalo posla? Ja se odlučim da ne sjedim skrštenih ruku, već da svom djetetu obezbijedim svijetlu budućnost. Odim fino kući, upalim TV, nađem dobar pornić, stavim kondom i fino u kondom i pravac na biro za zapošljavanje. Dođem tamo, kuc, naprijed, dobar dan. Evo ja došao da prijavim Marlog na biro. Molim, kako? A šta molite, gospođo, šta molite? Pa vi dok mu nađete posao, on će uveliko postati radno sposoban. Prvo, kroz umjetnost možemo da zainteresujemo neke mlade ljude koji se možda nečim ranije nisu bavili, nevezano koja je to umjetnost, da li je to gluma, da li je to muzika, da li je to slikarstvo, da li je to strip. I da im samim tim što će oni postati zainteresovani, onda da ih edukujemo ili da ih usmjerimo kako da se edukuju. Muzika i umjetnost savršeno mogu da opišu kako to sve izgleda i mogu da pošalju poruku, međutim jako teško mogu da utiču na neku promjenu, odnosno na promjenu, ajmo tako reći, vlast ili društva. Iza nas je nekoliko filmskih radionica vezano za Vukovar Film Festival, ali evo, čini mi se da se zadnjih godina događa nekakav pozitivni pomak, pa je tu nekoliko festivala koji su uglavnom namijenjeni ovim mladima. Pa kroz različite kampanje koje organizujemo tokom godine, multimedija je jedan od načina prikazivanja trenutne situacije ili pokušaj pronalaženja rješenja za nešto. Kroz Kreativni avgust manifestaciju koju organizujemo već 8. godina zaredom imamo
radionicu koja bavi se videoprodukcijom i fotografijom i prethodne godine to su bile dve aktivnosti koje su okupljale najveći broj mladih. Između ostalog, ja sam neko ko najčešće barata sa multimedijima i onda ću o tome da kažem da su multimediji jedan od najboljih načina da stupite u kontakt sa vašom ciljnom grupom, da imate dvosmernu komunikaciju sa njima. Pođu sam s velikom broju akcija, kako lokalnih, tako i međunarodnih. Najviše kompatibilnosti sam imao u fotografiji i videu. Također su mi se dopale radionice sa stripom. Preko interneta možete veoma lako da saznate adrese svih festivala, konkursa nagradnih za poeziju. Sve što imate od materijala, lepo to da se ištampa, da se pošalje na različite adrese festivala, pa gde vas sreća potrefi, ne znam. Što se tiče multimedija koristimo za proces informiranja mladih. Kad god imamo neku aktivnost, među našim volonterima postoje mladi koji se amaterski bave fotografijom, pa onda ustupimo im recimo fotoaparate koje mi imamo da oni zapravo, što se tiče fotografije, isprate to događanje. Naravno, onda te fotografije idu nama i za arhivu i za naše medije. Wow. Predsednik države, tim parabim pom, tim pom, pasete naše glave, tim parabim pom, tim pam, wow. Strižemo z ušesi, tim parabim pom, tim pam, pom. Pa ja znam, eto, gore u zajednicu, kad god je nešto bilo po tom pitanju, ja nešto praviti, neka kreativnost kad je to u pitanju, svi su uključeni, razumiješ. Recimo, ja sam elektrotehničar, meni je elektrotehnika umjetnost, nije zanat, jel? Meni je umjetnost napraviti od ničega nešto, jel? Pa šta ja znam, gore je bilo, nekih predmeta koji su tako reći bili bačeni, ja sam ih vraćao u život. Meni je to bilo super. Mislim, da je multimedija v delu z mladimi zelo pomembna, saj se mladi kar precej pustijo v vplivu multimedije. Prav tako jo uporabljajo v vsakodnevnem življenju, zato jim je blizu in se jih na ta način lažje osvešča o prihajajočih dogodkih, o raznih propagandah. To sicer multimedija ves čas počne, zato se mi zdi skrajni čas, da se začne uporabljati v dobre namene. Igra tu veliku ulogu, taj internet, ti portali, i pomaže nam to i pa to lomi, kako da kažem, lomi te granice između, ne znam, između Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije, nebitno. Za upotrebu multimedija u društvenoj akciji veliku pomoć možemo naći u evropskim fondovima. Postavlja se pitanje koliko je dostupna informacija o postojanju fondova iz kojih se mogu financirati aktivnosti kako udruženja građana, tako i pojedinaca. I come here with an European volunteer service and I like it because I just finished my studies in Spain. He's about audiovisual production and so I think it's complement, you know, to learn more about filming and editing because in the future it will be good for me. Vendar je tle nekoliko težav, ker je premalo odgovornosti, kaže, in premalo resnosti za to. Mi smo od 2007. u Global Fond programu, znači moramo da pomenemo da smo prošle godine počeli sa Harm Reduction programom, znači programom smanjenja štete, gdje je to negdje jedan novi pristup korisnicima. Sad vezano za evropske fondove nismo stvarno imali iskustva s njima, nismo aplicirali, niti imamo neke bliske ljude koji jesu. Infocentar je nastao kao rezultat jednog od projekata Proni centra, koristi evropski fondovi u svojim projektima i to su uglavnom do sada predpristupni fondovi na koje je Hrvatska imala pravo, koji su usmjereni radu sa mladima. Da, trenutno provodimo projekt Music Without Borders, to je financiran kroz višekorisničku IPU, nositelj projekta je Kultura Aktiv iz Drezdena, partneri su nam Generator iz Republike Srbije iz Vranja, Taksirat iz Skopja i Mirovna grupa Mladih Dunav ovdje iz Vukovara. Trebalo bi onako da imamo i novce da možemo nekom platiti da nam napravi pravi
projekt. Ali sada se nadam da će malo ovi još mlađi nastojati da pronađu na internetu ko još ima te natječaje, pa ćemo pokušati tražiti više novca. Sam krizni centar ne. V dnevnem centru pa imajo pač projekt, ki je vezan tudi na evropska sredstva. Ja, brez njih ne bi obstajali. Sejpini predstavljajo pomemben vir dohodka in nam omogočajo bivanje. Veseli smo, da obstajajo te sredstva in z našim delom poskušamo pokazati, da so potrebna in da dajejo spremembe, zaradi katerih nastajajo. Sve, recimo, što se para tiče, to je ono što najviše mrzim. To je sa raznih raspisa i slično, ali baš za projekte. Pa ja mislim da bi stipendije tu pomogle jako puno. Zato što ova djeca možda nemaju te materijalne mogućnosti poslije krenuti. To sve košta. Mi ovdje čekamo 2 sata, vi ste došli malo prije, izvolite stati na kraj reda. Neće zbog male klinke dobiti otkaz, idi na kraj reda. Ja nisam mala klinka, puj! A što se tebe tiče, ja čekam 2 minute pa nikom nisam. Sljedeći. Ja sam sljedeća. Ali ne, vi ste naručeni sutra. Pa nemoguće, pa ja imam smrtnu bolest pa... Evropske fondove trenutno koristimo u nekoliko projekata. Pa evo, prošle godine sam samo bila na 12 ili 13 treninga, tako da jednostavno prvenstveno samu sebe gradim da bi mogla to znanje prenijeti drugima. Nažalost, za sada samostalno nismo aplicirali niti na jedan projekt, ali ono što smo ponovo što planiramo i otvoreni smo za suradnju, ukoliko bude mogućnosti da kao suradnici sudjelujemo, bilo bi nam izuzetno drago. Udruženje Svetlost realizuje projekte na nekoliko nivoa. Jedan je međunarodni, jedan je nacionalni u smislu da se obavljaju, realizuju na samoj teritoriji zemlje u kojoj živimo, a jedan je lokalni, striktno lokalni. I svakom pristupamo identično. Znači imamo jedan pattern prema kojem radimo, a to je da naše vrata otvaramo ka svima. Tako da može se svrstati da su naši svi projekti inkluzivni. Zašto inkluzivni? Zato što su otvoreni, imaju cilj da uvuku što više ljudi v njih. Osnovno šolanje je res brezplačno, ampak tukaj še veliko stroškov, ki pridejo. Imajo seveda težave že pri tem, ko pridejo, morajo kar veliko stvari šolskih potrebščin, delovnih zvezkov kupiti. Meni konkretno naši šoli pomaga Karitas pa Rdeči križ. S svojimi donacijami konkretno za otroka. Delno smo poskušali del mladine, s katero se ukvarjamo, spraviti v kakšnega od teh evropskih projektov. Gde su problemi, tu su i rešenja. Jedino se postavlja pitanje dostupnosti informacija i truda koji je potrebno uložiti da bi se ti problemi ublažili ili rešili. Marginalizovane grupe to očekuju. Ja volim da kažem da je naš cilj često da sklonimo, da uništimo, spalimo oglavine. To je ono što se nalazi nekada konju na glavi i ne dozvoljavamo da gleda levo desno. Bez toga mi mislim da imamo jedno otvoreno, produktivno društvo koje će biti u potpunosti održivo. Po mojem mnenju Koper ponuja veliko možnosti za mlade in tudi za izolirane skupine, vendar pa je problem predvsem v tem, da mladi in izolirane skupine po teh programih ne posegajo. Mora da postoji saradnja između nevladinih organizacija i državnih institucija.
Mi smo uspostavili saradnju i sa socijalnim ustanovama, i sa bolnicama, i sa policijom, ali ide jako, jako sporo. Najlepše bi bilo, če bi imeli toliko možnosti, da bi vsem tem različnim skupinam lahko ponudili nek prostor, kjer bi se lahko srečevali in pa kompetentno osebo, ki bi jim lahko nudila pomoč v tem smislu. U suštini u našem društvu je veoma teško naći neko rješenje za prevazilaženje svega toga, ali smatram da to nije nerešivo, da se može rešiti ako postoji volja ljudi. Ali prvenstveno smatram da prvo ljude, obične ljude, društvo uopšteno treba informisati o svemu dovoljno, treba ih uputiti, treba im nekako prikazati da su sve te stvari potrebne našem društvu i da bez njih ne možemo da nastavimo dalje, ne možemo da funkcionišemo onako kako bismo trebali. Ter jasno treba omogočiti mladim, da so slišani, skratka, da se ne preslišijo tiste ideje oziroma tiste probleme, ki jih imajo, da se jih sliši in da se tudi ukrepa v smislu, da se potem nekaj naredi na sami zadevi. Svakako potrebno je to i neko organizovanje kolektivno marginalizovanih grupa koje će se pokušati sami izboriti za neka svoja prava, naravno uz podršku i nevladnih organizacija, lokalne zajednice i svih ostalih. Prvo treba mladima dati priliku da se uključe u to i da se politika malo skine. Znači da se da, pretežno budu mladi na prvom mestu, politika na drugom. Kuda da odemo, kad ne znamo ni gde smo bili, gde smo odrasli, vremena zlog nisu nas spasli, a ja želim da pevam o nečemu lepšem, o nečemu boljem kao ti, budna snevam, snove znane, bolje dane, a ja želim da pevam o nečemu lepšem, o nečemu boljem kao ti, budna snevam, snove znane, bolje dane. Osjećam da postoji i baš tu se krije. Pitam se odakle mi smelost da tuda hodam, gde još niko hodao nije. Definitivno treba mobilizirati ljude u tom smislu jer smatram da mladi ljudi imaju potencijala, veliko kreativnog potencijala s obzirom da živimo u takvom društvu da je to jednostavno ono što se cijeni i treba naravno da se cijeni i mislim da im treba dati podršku, prvenstveno i priliku da se izraze kreativno i umjetnički. Mi ćemo sad raditi jednu predstavu za kraj godine Carevo novo ruho. Ja sam rekla to je banalna priča, ali nije banalna ako ima jedan širi podtekst. Zato što djeca uče kroz kazalište spontano svoje mišljenje izraziti, svoj stav, svoj kritički odnos prema svijetu. Na taj način ih odgajamo kao bolje ljude. I vi idete u koju školu? Srpsko-hrvatsko. Srpsko-hrvatsko. A ko ide u hrvatsku školu? Je li dalje to važno možda kod vas? Ne. Dobro. Jel se nadate da će to prestati da bude važno svuda oko vas? Da. Ok, ćete raditi nešto po tom pitanju? Mi ćemo svi rastemo. Kada rastemo, super. Ne na čim bi bilo dobro da se organizacija, ki mislimo enako in delamo enako, povežemo, izmenjamo med sabo čim več informacij in predvsem, da se nevladni sektor okrepi, postane močen, se začne zavedati, kako pomemben je in ne vzame tega za samoumevno, ampak se resnično potrudi in dela za te skupine. Pa je na nas, da delamo najboljše, kar lahko. Ampak se morajo tudi same potruditi. Če samo čakajo, da jih kdo pride poklicati, pa ej, tukaj ste vi mega, ej. Od tega nič, je treba kaj delati. Uticaj tih ljudi bez ožiljka na ove ljude sa ožiljkom. Kako se oni odnose prema njima, to sve utiče na njihovu budućnost.
Generalno društvo je u ćorsakaku što se tiče marginalizovanih grupa i mislim da na neki način samo medijskom promocijom, pričanjem o ovoj temi, pričanjem sa ljudima koji su prošli pa kao droge, koji su pripadnici LGBT populacije, romske populacije, znači komunikacija je bitna. Mislim da se mi isključujemo na prvu, ali rušenje tih tabua je moguće samo ako se o tome priča. Činjenica je da svaki grad kroz brojne institucije, počev od Centra za socijalni rad ili policijskih uprava ili školskih, preškolskih ustanova ili zdravstvenih ustanova pokušava da reši problem marginalizovanih grupa. Znači, sinergija između njih je pravi način da se to reši. Fotoklub Vukovar je multietnički klub. Dakle, tu nema razdvojenosti, nema prebrojavanja ni krvnih zrnaca, ni ko je ko. I to je tako bilo od početka. Ja mislim da mladi ljudi bi pogotovo trebali brisati te zidove između sebe i ja nastojim da u Fotoklubu Vukovar i odrasli i mladi nemaju takvih ograda. Ja sam imala skoro osobu koja mi je došla, to je zreo mlad čovek, bivši narkoman, ali ostale su posledice u svakom slučaju. On je došao kod mene da potraži savjet jer piše sjajnu poeziju i dugo godina to radi. I verovatno jednim delom svoje svesti ili podsvesti on nije mogao da ode skroz na dno, iz razloga zato što je bio umetnik po vokaciji i bunila se ta njegova svest. I zašto mi mislimo da oni nemaju pravo na sreću? A kao društvo pokazali smo da nemaju pravo na sreću. Ja znam da ja neću sam promijeniti svijet, jer ja to ne mogu i neku situaciju, ali barem moj cilj je da sa svojim radom, principu, malo otvorim oči drugima i onima koji to slušaju, i da barem se upitaju o čemu ja to pričam, da barem zagrebu po površini problema, da ih počne to interesirati, da bi počeli malo razmišljati i vidjeti koja je prava realnost i kako bi mi trebali u principu svi živjeti. Mislim da je to da mogu tako jedino doprinijeti, a možemo sve mijenjati ako se svi osobno promijenimo, onda možemo pričati o nekoj promjeni. Ajmo sad svi mi zajedno promijeniti nešto. Potrebno je prosto otvoriti vrata za svakoga, ne samo za određeni broj ljudi, ne znam, koji imaju para, koji su nečiji sinovi i ćerke, čiji će roditelji dati koverat negde da bi se probili, ako možda ne vrede mnogo. Hvala na višku inspiracije, u mom gradu je glupo voziti skate. Ja sam fabrička greška generacije, dovoljno pametan, šteta previše svojih. Moji su krugovi i sebi rasuti za uvek. Pa definitivno ne treba odustajati. Ja se nadam da će jednog dana svi razumjeti i vidjeti potencijal svega toga. Možda je najveći problem to što u stvari je narušen taj sistem vrijednosti, a nekako čini mi se da bi promijenili te stvari, prvo moramo nekako da mijenjamo sami sebe, da počnemo od sebe, da sami uspostavimo neki pravi sistem vrijednosti koji će nam kasnije pomoći da prevaziđemo te probleme. Shodno prostoru, efekat skrajnosti u društvu varira od grupe do grupe, ali to možemo posmatrati kao rulet, isti problemi, samo se kuglica zaustavlja na različitim brojevima. Izabrati posebno marginalizovanu grupu između verskih, nacionalnih, socijalnih, LBGT ili kulturoloških veoma je teško, skoro pa i nemoguće. Povezanost nam daje mogućnost da na jednom većem planu utičemo na probleme marginalizacije, stvarajući širok front između pojedinaca, udruženja i lokalnih samouprava. Segregacija, isključenost.
integracija, uočavanje, okupljanje isključene grupe i na kraju inkluzija, uključivanje marginalizovanih u društvene tokove. Jedan od koraka je film koji gledate, nastao kao deo projekta sa porukom Saberi se, realizovan od strane 4 udruženja građana iz gradova kroz koje je karavan prošao. Znači, moramo da prihvatimo da smo često marginalizovani u društvu u kome živimo i tek tada možemo da tražimo rešenja i da sa te ivice dođemo u centar zbivanja.